Vaš doručak, izvolite. Avokado tost? Pa nisam ti ja sračara. Daj ti meni ovo. Pravi domaćinski doručak. Prženice, ajvar i ovčji specijaliteti. Od stelje do peglane kobasice. Slab sam ti ja u avokado. Što bi rekao Stevo đubre, ja sam ti ovisnik o holesterola. Dok ne zazuje ušima, nije to to. Prvo što mi je potrebno su dobro natopljene prženice. Znam da imamo 100 načina i 100 naziva, ali kod mene se prave isključivo ovako. Jaja, mleko i malo soli. Dobro natopljeno pa pravac u zagranu mast. Ja sam koristio svež hleb, ali ti ako imaš jučerašnji, ovo ti je odlična varijanta da ga oživiš. Naravno, druga stavka su kupana jaja. Kako to misliš kupana? Pa evo ovako, ništa lepše. Treće i podjednako bitno, dobro suvo meso i kobasice. Nekad svinjske, nekad juneće, ali ovaj put sve je ovčje. U pitanju je porodično gazdinstvo iz Ljiga, farma Lazarević. Iskreno, stelju jedem možda drugi put u životu i ovo je nešto neverovatno. Ali ajde je samo to, nego tu su i peglana, i dimljena, i pikantna kobasica. Mislim da su dali ozbiljan domaći zadatak konkurenciji i što se tiče ukusa i što se tiče ambalaže. Svetsko, a naše. U opisu ti njihov kontakt, pa izvoli. I evo, aj sad nek mi neko kaže da ovo nije bolje od avokada. Ukusno, domaće i energija za čitav dan. Prijatno.